Да. Да, не самое. Ja ti nećeš da ga digneš da volim. Pa ne mogu to, bro. Kako može? Ana, vidite, biste bi uvukla. Vidi ko, mehaj. Ajde, ajde eksplodirat ću, kralje. Što me prokletog rodi, majko moja. Kralju, Bentley ovo ne pomaže, ovo da se i o Bentley da bude druga nagrada. Ja sam ovo iste to uvirna. Gdje ogledalo ima? Žiža ušla u ovaj veliki, taj možda treba biti za mene. Ej, ne da je veliki. Ona ga i stavila i sve. Pa velik? Da. Pa daj da se menja. Da, on je mu manji. Ali. Pa ne mogu što se skidu. Pa ajde, ne mogu da meni ovaj da, tesan. Da, tesan čovjek. Mada, meni ovaj, koliko je to broj? Meni ovaj, te više oni su od napravljena. Ne, ona je to opako.